Bilo je sporadičnih i uvek ima nekih trenutnih nestašica, da tako nazovem, određenog leka ili određene paralele nekog leka, ali zaista lista lekova je takva da ipak može terapija da se pokrije ili adekvatnom zamenom od strane apoteke ili adekvatnom promenom terapije kod lekara. Tako da mislim da nije bilo nikakvih značajnijih problema. Kažem, možda se dese vrlo kratkoročne nestašice, ali to je uglavnom je razlog čekanja sertifikata od strane proizvođača.